novoj epizodi. Ja sam njemu rekla da ti znaš da ti je Marko brat i da si ga vidio. Otkud to? Pa tako je nalagala situacija. Jel ste pričali sa Damijanom oko toga da poznajete njegovu baku i da ste radili u bolnici gde su rođeni on i Marko? Nisam. Jesi li se videla sa ovim tvojim Pašićem? Jesam. Predložio je da se vidimo uskoro. Ja moram samo da sredim neke tehničke stvari. A Srna, čekaj, nisi ovaj dan? Jes. Anđelka! Pa morala sam da kažem, sad kad se Marko probudio, potpuno je besmisleno da više krijem stvari od njega. Od jutra do sutra, večeras, u 21.15, na Prvoj.